Ja ne znam što hoće od mene, da ja sad molim da go, ja ne želim da budem sa njim, ali ne zato što nemam osjećanja, nego zato što znam šta je pametno za mene. Kaži da sedne, znači se ne sedi. I ti njega navedi, to je to. Ne želim. Debra, alo, stani, rekla me voli kod čoveka. Gospod Jovana kaže me voli, ja to kažem, ona kaže, mislila sam kao čoveka. Jebote, bog, brate. Meni nije rekla kao čoveka, rekla da te voli, da osjeća prema tebi još. Ja znam što je rekla vama. Ja sam rekla da se najviše plašila ovoga da mi se vrate neko osjećanje i da se opet vježe za tebi. Da, emocije, ja ne znam šta ja tu foliram. Alo, ali ti kapiraš šta radiš, brate. Ja kad sam rekao da si mi rekla me voli spod organa, ti si rekla, mislila sam ko čovek. Sinoć kaže da si istripo. Znači, ti razumeš šta ti ja pričam? Istripovala sam da me boli toliko i da, kažem ti, istripovala sam se zbog povređene sujete i ništa drugo. Ali ne poriče to da su mi se vratile osjećanja. Ne u toj meri, ali niti si zaslužio, niti znam šta je pametno za mene. Ne znam zbog čega misliš da folira.